Ты се смирила, сад јурим женски. Pa to... A što ja piće, ne mogu da jurim muškarce? Pa to ništa nije loše. Što jurim žensko? Kako i juriš, bre? Ne, skuplja mi, u stvari. Šalim. Ne mogu da i jurim ju. A jura na tebe? Ne. Kako to? A šta, kad nju budu jurili, kad izađe? Koga? Timu. Ma neće. Misliš? Ne bi rekao. Ne znam. Gdje znam? Ovdje već počeli dvojica. Koja? Dvojica. Ide s jednu, ide s jednu, i sa drugu, i sa treću, i sa četvrtu. Dođe kod mene. A koja dvojica ide? Bora i Bane. Bora i Bane? Ali ti se sviđa Bane? Nije, znam ovako. Lijep, ne mi se sviđa, nego ovako lijep. A drugi? Bora, ne sviđa. Bora? Lepi Bora. Simpatija. Šta kažeš, Marko, ti imam te? More, ovako, kako ti kažem na... ovo, kada sam da kažem... U zebanci ima... I pola istine. Pola istine. Šala, ovako se zezamo, zezamo. Hoće neko da spava, ugledati ima kamere. U kupatilo nema kamere. Ha, znam da nema u kupatilo, hoće neko da spava. U kupatilo nema kamere. Naprimjer, sad zakažeš s neku, naprimjer, zakažeš s neku, ej, u kupatilo to i to vreme kasnije, uđi ti i ja ću da dođem i isključiš. A koji ti možda smuvaš ovdje? Isključiš bubici, isključiš bubici i čas pa se završiš. Da, a ko? Da. Koju možeš da smuvaš sad? Ja neću nijedno. Teodora je zavodita luna. Ma ne, možeš da smuvaš nijedno. Ma neću nijedno. Ona će se zezan sam ovo. Ma nisu one se zezanje. Neću ne se zezaju s tebe. Dobro si. Sada, na primjer se zezam ovako da mi nisi divna ništa, da mi nisi žena, da mi nisi ništa. Zezamo se ovako, zezamo se, šalimo se, zabavamo se i čas sastane, voriš, no i čas smuvaš se u kupatilo, čas pas. Sve? Ugradi. Jo, majko, ne ljudi, neću da ga zadavim. Ma voliš ti njega, nećeš ti da. Ali dovodi divna ovo neke devojke u kuću kod vas. Pa nisam sad videla ono pre. Što imala? Ne, a to kad bi je u televiziji neće ga ni jedna. Pa ne, ja sam ne bre, otko znam. Izađe van, će me vuču. Šta će? Će me vuču ženski. Te vuku? Što? A ja ću da ga trenu pizdu matru. Ima, kad sam bio ovo, u Pinku, na moći program, pa si gledam, popularan, ajde se slikamo, ajmo na piće, ženske, neki drugari. Ženske i koje me, i koji ne poznajem ja, i sa strane, ovaj... Viš koliko je bila gledana emisija. Da li, ovo moći program ovaj, kad su bili u Pink. Neke ženske i koji ja ne poznajem. Oni kažu, ti si sa televizor, kažem ja sam. E, ajde se slikamo, ajde, još vreme imamo na pice. Popularan si. Da. Sad si popularan. Jel imaš vreme, idemo na piće, lele? Tako je to kad si popularna, svi oči tvoji. Da. Iako i ne poznajem, oni kako me prepoznaju. I što ti je slava, a? A? Što ti je kad si slava? Da. A nije tebe bilo udarila malo slavu u glavu? E, da. Da? E, to je dobro, si slava. Meni vrućina. Udarila si slava, a? Ja se upalim. Jeste. E, ovo si nerazumkuje, to možete kolega. Da. Nego se ovo ne razvukuje. Ovdje je baš toplo, lepo. Super. Šta će da radiš kad izađeš odavde? Čime će da se baviš? Sa svinje. Kupim svinje najviše. Svinje mi se isplati. Ima više zarada ima na svinje nego na prasići ovako i na klanicu da dajem. Ima više zarada na svinje. I prasići. I ovako kokoške čuvam.
A gde ćeš ih držati? Kako ne? Koliko namjeravaš svinja da kupiš? Pa imam ja tamo bre i štalu, imam i... Hoće moći stati sve? Ne, neću mnogo. 4-5. A? 4-5. Je muške ili ženske? Ženske. Ženske. Da se prase, poslije ja to dajem. Nešto za mene, nešto prodam i to. Nije loše kravu da čuvaš. Dok neko zbog dete, kad imaš štalu. Kad... Da imaš štalu veliko. Da, imaš malo dete, trebaš trebati kravu. Kravu, jedno. To nije loše. Da. Divno, ona zna, daju vodu.